Dame i gospodo, ja ostajem kod podnetog amandmana, a umjesto obrazloženja predlažem da se što pre donese novi poslovnik o radu Narodne skupštine. Besmisleno je da se u 5 zakona na jednoj raspravi vodi rasprava ili o jednom zakonu ili o jednom članu na jedan zakon ili na 2 člana na 2 zakona. Dakle, ugroženo je pravo narodnih poslanika kao osnovno raspravno načelo. Besmisleno je zakazati sednicu da se raspravlja o amandmanima. Ako po tim amandmanima svaki narodni poslanik koji je podneo amandman ne može da ga obrazloži u vremenskom periodu koji je u razumnom roku moguće da se obrazloži i iznese. Zato je moj predlog da se ovaj poslovnik mora što pre menjati. Sećam se tih 15 minuta, minuti 27 sekundi, toliko sam obrazlagao neki put amandman.